Dobar dan, ovdje su sa nama Bilalov brat Bakir i Dženis, njegov menadžer, vrlo dobro poznat. Kada se sve strasti saberu, šta mislite o Bilalovim silnim emotivnim vezama? Koja je zapravo devojka koja može koja je dostojna zapravo Bilala Brajlović? Što im mislite? Oću ja prvi, ja. Hvala. Vidi, Milicu odmah onaj, da otpišemo, znači čekam da se sretnim s Milicom, da joj kažem par stvari, onaj, mislim da mu ona ne treba nikako, ono, sinoć baš gledam, onaj, nešto se on pravda njoj, ona trči za njim, onaj, ganja taj neki plasman, jako, jako podmukla osoba. Šta ja znam, nekako, onaj odnos Majom je najupečatljiviji bio za ovu sezonu i mislim da je to što se tiče odnosa. Poslije toga je ono sve bilo nekako nedorečeno i nije bilo to. Šano da vezat na ovo sad. Pa ja mislim, što se tiče Bilalovi veza, on je jednom i možda i više puta izjasnio se pred svima u Bijeloj kući da nema nikakve emocije prema nikome i da ne želi vezu i da može imati vezu. I da ne gleda nikog tu da ga voli ili ne voli. I on je svima rekao na čemu su. I onda se neke djevojke ufate na to i onda se žali zašto je Bilal ne volija. A znale su same u šta ulaze jer im je rečeno. Bilal je karaktera momak i pošten. I on je ispošao svoju riječ. Ja sam rekao, ja te neću voliti, neću se brinuti o tebi jer me ne zanimate. Ja razmišljam mozgom, ne srcem. Tako je rekao. I onda djevojke se opet ufate na njeg. Ja ti mene ne voliš, pa i ne treba te voli, rekao je Freda, se neće voliti, vi ste pristali na to. A dosta je spekulisalo o tome da li je Bilalova jedina ljubav zapravo Maja Marinković, što sam negdje sad zaključila da Dženis misli da i jeste jedina devojka koja se njemu istinski dopala. Je li to tako ili možda istina zapravo drugačija? Pa ne znam šta bi rekao, da je bilo nekih emocija, bilo je. Onaj, a što se tiče sad neke njegove najveće emocije, njegova najveća emocija živi napolj, to je to. Možemo li saznati nešto više o toj njegovoj emociji napolju? Pa pitajte njega kad izađe. Uh-huh. A za koga mislite da nije bilo pravi prijatelj u reality? Pa vidite, evo sad smo bili sa Miljanom, baš smo se sreli s Miljanom. Mi Miljana volimo, Miljan je naš, ali samo volio bi s njim da popričam ovo, kad se sve ovo završi, kad prođe, onaj, da vidim što je imao takve postupke prema Bilalu. Od njega nismo stvarno očekivali, mislili smo da će onaj sve vrijeme biti uz njega, pa tako da nam nije malo jasno što je imao onakve ispade prema njemu. I car isto, sad ne znam da li je car zbog suda spustio loptu jer je mislio da će ga tužiti Bilala, on je na uslovnoj, pojma nemam, ali vidit ćemo. A što mislite? Mogu se ja vratiti na onu temu za Maju samo. Ja mislim da Bilal nije imao emocije prepunjenim ljubavi prema Maji, već je to bila više emocija strasti nego ljubavi. To da se on brinuo za nju da ovo dano, ja mislim da to nije tako. To Maja nije njegova prva i niti ikakva prava ljubav. Ja mislim da je Maja njemu bila više strast nego ljubav. Iako se to izjašnjava kao ljubav jer mora prema nekoj imati emociju u Bijeloj kući. I bolje da bude prema Maji nego prema nekoj tamo. Prema Milici, na primjer. Prema Milici. Ajde, neka bude da je ljubav, ali mi svi što ga malo bolje znam da je to čista strast, a ne ljubav. I pitanje za kraj, pošto se dosta diskutovalo u Beloj kući, kakva je zapravo priroda odnosa Ane Ćurčić i Bilala Brajlovića? Da li mislite da je to baš bio odnos majke i sina s obzirom na njihovu razliku u godinama ili su sa možda neke strane postojale emocije? Ne znam, teško pitanje, stvarno. Pa ne znam, moglo je možda otići u nekom drugom smjeru, da su neke druge okolnosti bile, pojma nemam, ali ovo sad što smo vidjeli, ono, nekako mama i sin je bio odnos, po mom nekom mišljenju, što ti je. Pa ja se držim mišljenja da bila, ali ima emocije ni prema jednoj djevojci u Bijeloj kući, kamoli prema nekoj duplo starijoj djevojci, koju vjerujem da nije ni jednom pogledao na taj neki način, tako da veća je šansa da bude to drugo. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Čao.